Evo Višeslav Simić ponovo posle dugo vremena sa nama. Simo ili Višeslave, kako ide sad u Meksiku? U Meksiku je konačno svanulo sunce posle mesec dana ovih uragana, kiša. Ovde gde sam ja nije bilo nikakve štete niti bilo čega jer mi smo na 2,5 km nadmorske visine, ali je bilo oblačno non stop i puno kiše, baš puno kiše kao da smo non stop u kišnoj sezoni. Ovde jeste sada ta kišna sezona, sezona uragana, ali obično pada samo sat, dva uveče. Ovo je padalo danima i nedeljama i preko mesec dana. Nismo sunce videli, što je vrlo retko za Meksiko. Da, kako je tu na 2.500 nadmorske visine, redak vazduh je? Pa ajdemo na trčanje zajedno, kad se vidimo pa ćeš da vidiš. Ja te kad dođem u Srbiju ili se spustim negde, Onda dišiš. onda vidim da ja se ne zaduvavam, iako sam i debeo i mator, kao moji prijatelji, moji godina, koji odmah to uradi, jer ovde moraš da iše stalno i duboko, pa se valjda rašire pluća. Nije lako, ljudi koji dođu nekad imaju vrtoglavicu, glavobolje i tako, ali posle nekog vremena se čovjek navikne, nema druge. Dobro, reci mi, daj da počnemo od neke geopolitike. Kako vidiš ti sadašnji trenutak? Imamo dva ta velika žarišta u Ukrajini i Izraelu. Evo, sad je 7. oktobra, to znači pre skoro nedelju dana, bila godinu dana od početka tog sukoba Izraela i ajde da kažemo, oni kažu Hamasa, ali ja bih rekao i Arapa. Kako vidiš ti u svetu, šta se dešava u stvari? Kako to? Prvo da, pošto sam kao neki profesor, da ispravim pitanje. Početak sukoba je pre 100 godina je počeo sukob, kada su počeli naglo da se doseljavaju Ne, ali to je Jevreji, sada rat, mislim, dobro. ali pa nije rat, ovo je isto tako specijalna vojna operacija. Da, vidim A ne, mora tako, znate šta... Profesore, vladate terminologijom. Pa moramo da budemo jasni, zato što, znaš zašto, zato što je rat je nelegal, kažnjiv, rat je zločin. Rat može da objavi danas po savremenom zakonodavstvu. Narod priča rat, nas su bombardovali, pa kažemo bio rat na Kosovu i tako. Nije zvanično bio rat, niti su oni objavili rat, niti smo mi rekli da je rat u toku, jer su svi plaše međunarodnog prava, bez obzira što ga svi krše non stop, ali niko ne želi da ostavi trag, niko ne želi da ostavi pisani trag, svedočanstvo. Za Srbe to i tako ne vredi, kao ni za jadne Palestince, jer nas će ubiti, kazniti, hapsiti, uništiti, bez obzira ostavili trag ili ne ostavili trag, činili zločine ili ne činili zločine, samim postojanjem smo krivi i tu smo za odstrel i uništenje. Ali činjenica je da rat danas po savremenom zakonodavstvu može da proglasi jedino Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija, da bi rat bio legitiman i zakonit, da ne bi imalo posledica za one koji su proglasili rat. Niko drugi ne sme da ga proglasi, čak se ustručuju i oni koji se brane da kažu da je to rat, već traže neke druge razloge. Zato ovo i u zapadnoj Rusiji je nazvano specijalnom vojnom operacijom, jer nije moguće objaviti rat. Drugo, nije bio rat protiv nikakve Ukrajine, nego su nezavisne države, međunarodno priznate, Donbas, to jest Luganski Donjeck, pozvale u pomoć po svim pravilima međunarodnog prava stranu zemlju da im pomogne da se brane od napada na njih i okupacije njihove teritorije. Tako da to je sve vrlo jasno pravno. Naravno, naš narod ne zna, nigde narod ne zna jer se ne bavi time, zna koliko košta benzin, koliko košta struja sada i tako dalje. To je ono što ih opterećuje, ali suštinski mora vrlo jasno da se priča o svemu tome. Dakle, nije nikakav rat u Ukrajini, nego je specijalna vojna operacija protiv režima koji je napadao dve savremene, samo međunarodno priznate nezavisne države koje su pozvale Rusiju u pomoć
u odbrani svoje teritorije, nezavisnosti i Skoro pa oslobođenju baš teritorija. međunarodno priznate, to su... Naravno da su međunarodno priznate, priznala ih je Rusija, priznale su ih druge zemlje. Ista stvar kao sa Kosovom, to je onaj bumerang koji se vratio. Pitala Srbija. Ko pita Srbi za koga je briga za to? Nije ni bitno, Meksiko nije priznao Kosovo, pa opet Vučić priznaje istovremeno ta banda tamo priznaje, ostavlja ambasadore tih zemalja koji su priznali Kosova, koji garantuju da je Kosovo, da su Kosovo i Metohija sastavni deo Srbije. Znači, to je sve laži prevo. Jednog dana će to doći. Zato da se sad vratim na ovo pitanje, originalno, iako sam to ispravio, znači, sukob je počeo mnogo ranije. Ovo je sada bio odgovor, odmazda, genocidna odmazda koji dalje traje i koja je sada proširila na druge delove Bliskog istoka, znači sve te zemlje, prešla na teritorije drugih zemalja, u ovom slučaju Libana, Sirije, verovatno će uskoro na Jordan i tako dalje, pa će sada ti u Jordanu koji su kao Beograđani u Srbiji žive u svom nekom svetu, misleći da njih ništa ne dotiče, uskoro oni da vide. Kao što je zapadna obala ćutala sve ovo vreme, pa su se tek sad malo pobunili kad su ovi počeli da ubijaju tamo i da ruše. Kao što u otmenim delovima Jordan, ovoga Bejruta, gde žive druge grupe koje ne podržavaju Hamas, oni su ćutali, neće ništa da rade, blokirali su rad vlasti da bi se Liban kao nezavisna suverena država odbranio od najezde, od agresije, od kršenja međunarodnog prava i tako dalje. Oni su blokirali odbranu sopstvene zemlje, ali evo danas je tresnula bomba u sam centar koji je mešovit. Znači, sve korak po korak, mic po mic, što kaže naš narod, i njihova predgrađa, udobna, fina, doći će Kosovo i u Beograd, i na Dedinje, i u Knez Mihajlovu, i svuda, sve će to da dođe na svoje mesto, samo je pitanje vremena. Znači, svi koji se pretvaraju, koji zatvaraju oči, oni kad su ubijali decu Rusku u Donbasu, u Kijevu su pričali da to ne postoji. Njihovo kuće sad kad strada od onih sirena, oni plaču do nebesa i pretvaraju se da je to smak sveta. Tako će isto da se desi i Jevrejima koji će uskoro bežati, verovatno će doći tamo u Srbiju, u Beograd na vodi, ko zna gde, jer se to i pravi za takve situacije. Očigledno je svima jasno i po međunarodnim zakonima, recimo Berlinski kongres iz 1878. pardon, je obezbedio pokriće međunarodnim zakonom, međunarodnim pravom da se od Srbije odvoji deo uz reku, te riparijanske države kao što su Srbija, ima pravo međunarodna zajednica po znacima navoda, znamo ko je to, da oduzme deo teritorije da bi se obezbedila bezbednost plovidbe Dunavom, recimo. Naći će on izgovor. Zato su to stvari koje su vrlo bitne da se razumeju dubinski, da bi moglo se shvati, da se vidi šta se stvarno dešava. Znači, sukob na Bliskom istoku je samo još jedan čir koji je pukao na telu međunarodnog prava, na telu međunarodne zajednice, koje je puno čireva, koje je leprozno, koje se raspada, koje više ne funkcioniše. Videli smo sad u septembru u Ujedinjenim nacijama, u Njujorku, kako je sve to bilo besmisleno i nefunkcionalno, nikakve svrhe nema, osim da se u dome ljubavnice, unuci, pravunuci, sestrići, bratanci, bratanice, šoferi bivši i svi oni kojima nešto dugujemo, to se šalje u te međunarodne organizacije da kao nešto rade, u stvari ništa ne rade. Znači, mi se sada istovremeno nalazimo i u, recimo, 39. i 40. godini, kada je rat počeo, drugi svetski, takozvani drugi svetski ili veliki rat, u nekim delovima Evrope, a u nekim delovima su svi još ćutali, pretvarali se da se ništa ne dešava, kao što smo se mi pretvarali do 41. do 6. aprila, a pred očima nam se dešava prestrojavanje, onda se javila ona hrvatska služba ili kako se zvalo, ona nelegalna paramilitarna formacija koja je maltretirala, ubijala Srbe, spaljivala kuće 3 godine i više možda čak,
dok nije 41. došla ustašija na vlast i počela da ubija, kolje, uništava Srbe i da stvara tu svoju hrvatsku naciju i državu i tako dalje. Isto su radili muslimani. Mi to danas vidimo. Vidimo da se u Sarajevu pripremaju, u Sandžaku, to jest u Raškoj, u Novom Pazaru se pripremaju, na Kosovu se pripremaju, u Hrvatskoj se uveliko pripremaju i pozicioniraju dvostruko da budu zgodno namešteni ako da Rusi pobede, ako ovi pobede, da nekako izbegnu kao i uvek. Tako, jedino mi stojimo. I sami Amerikanci koji isto tako, i Kanađani, taj zapadni svet koji je tu tako čami polako u toj inflaciji, u toj propasti, raspadu sistema, vidimo svi šta se dešava, da sve se ruši, urušava i da će doći do opšte katastrofe koja je neizbežna, ali eto, ljudi se pretvaraju, dalje kupuju kuće, vozikaju se, sve je divno, sve je krasno, idu na kao neka glasanja, evo sad u Americi, kod vas Trudeau se nešto kao batrga, hoće da idu neke međunarodne organizacije da nešto kao vodi, jer mu je više dosadio njegov narod, izvlači se isto tako i ovo u Evropi. Znači, mi smo sada tu negde ta 38. 39. 40. godina, gde je negde počelo, a negde još nije, ali se čeka, zna se da će to da krene i da će biti katastrofalno svuda. A istovremeno smo u onom smislu stvaranja novog sveta u 44. godini. 1944. godini. Jer Rusija, Kina i ove druge zemlje su na vreme počele da stvaraju novi poredak, novi međunarodni poredak koji će da zameni ovaj raspadnuti, ovu lešinu punu čireva iz koje crvi izlaze, pucaju čirevi i tako dalje, da budem baš onako slikovit. Jer mi moramo vrlo brzo, zbog samog razvoja tehnološkog sveta, da obezbedimo neki novi sistem koji će da zameni ne samo financije, već i politički poredak u svetu. Mi znamo da 44. godine u Bretton Woodsu 1. julu mesecu, znači već se znalo ko će da pobedi i sad se zna ko će da pobedi, to je jasno, zato pobednici već pripremaju sve to, znači već smo u 44. jer možda dođe do pobede i bez velikog rata kad ovi kolabiraju u potpunosti bez, kao što je, što kaže naša narodna poslovica, i Bosna šaptom pade, znači bez velike buke, Bosna je pala u turske ruke, tako će da padne i Amerika i Zapadna Evropa i svi ostali, kad to sve jednostavno utihne, nestane, jer nema ko ni da se bori, niti želi, niti može, i bit će opšta panika kad krenu Rusi sa punom, u punoj snazi da se bace na denacifikaciju i tog dela Evrope i Amerike. Znači, oni su već počeli da spremaju i već su na malte ne na koncu svega toga. Vidjet ćemo sad za dve nedelje otprilike, za 10 dana otprilike, tako nešto u Kazanu, u Rusiji, počeće velika ekonomska konferencija, finansijska, a tako isto je bilo, kažem, 44. godine u Bretton Woodsu, kad se uspostavio međunarodni finansijski poredak, na koji je Stalin tada jedini lider koji je imao snage da tu se nešto suprostavi, da nešto kaže, pristao jer je računao da će to tako kratko da traje i da će komunizam da pobedi kad se sve sredi, ali nije, i onda su i Sovjetski savez i sav svet u stvari morali da se prilagođavaju tom sistemu. Zato smo imali one konvertibilne valute i one koje nisu, dinar, rublju, sve ove istočnoevropske i tako dalje. I taj sistem i dan danas zvanično važi. A mesec dana posle toga, u avgustu, cela ta međunarodna bulumenta se preselila u Vašington, u jednu palatu predivnu. To preporučujem onima koji žive tamo i koji dolaze u Vašington, da odu da posete Dumbarton Oaks, hrastove iz Dumbartona. To je u Georgetownu, prelepa palata koja je napravljena od raznih delova koje su američki bogataši kupovali po Evropi, nameštaj, delove kuća, zamkova i tako dalje, palata, i onda ga sve to sklopili u jednu predivnu palatu i kupili jedno ogromno imanje u centru Georgetowna, gde ljudi su srećni koji imaju bašticu 3 sa 3 metra, a ovde imate hektari i hektari, ima 30 baštovana samo radi u toj bašti. I tu su dva najveća izložbena prostora, jedan je posvećen
Latinskoj Americi, a drugi Vizanti, to jest Rimskom carstvu, naročito tom istočnom, i tu je nekada davno radila pre 30 godina da naša velika naučnica Seka, koja je sve to vodila i organizovala, nažalost preminula, ali u toj palati su dali ti bogataši mesto za održavanje te konferencije koja je pripremila stvaranje organizacije Ujedinjenih nacija, što je značilo politički poredak. Mi danas prisustujemo raspadu tog poredka, prestanku funkcionisanja, još od 1999. godine od napada na Srbiju, na Jugoslaviju, pa najžešće od 2014. kada je u Ukrajini bio puč, kada Rusi nisu uspeli od onda da sazovu sednicu zbog blokade tri članice koje imaju pravo veta, Sjedinjenih Država Amerike, Ujedinjenog Kraljevstva i Francuske, koje nisu dozvoljavali da se to dešava. Znači, imate još dve države, Kinu i Rusiju, i potpuna je blokada tog sistema, koji se jednostavno sad umire, kao što je umrla Liga nacija. Umeđu vremenu mi imamo već osnovu finansijsku, koja će verovatno biti zaokružena za par nedelja, koja će da izuzme taj deo sveta iz ovog propalog finansijskog kako da kažem, pakla u kome se nalazi taj zapadni svet koji je pod dolarom, pod šapom Amerike, i krenuće se u jedan novi finansijsko-ekonomski poredak. A imamo isto tako već od tamo negde početkom 2000-ih stvaranje Šangajske organizacije i BRICS-a, koji prerastaju u neku vrstu Ujedinjenih nacija, i samo ćemo jednog dana da se probudimo i da vidimo da je nova organizacija Ujedinjenih naroda, ili ko zna kako će se to zvati tada, bratski narodi ili sestrinski ili kako god, da je u Pekingu ili u Moskvi ili u Teheranu ili u Južnoj Africi ili negde drugde, ko zna, možda čak i u Meksiku. Tako da ljudi na zapadu se još, naravno, ispravnog mozga baškare u tom sistemu koji je parazitski, ali koji je na izdisaju. I to je očigledno, vidimo kako sada pod svom ovom kontrolom, tokom svog ovog ispijanja svih zemalja sveta, kao što je Meksiko, na primjer, koga ispijaju Amerikanci da bi održavali ekonomsko blagostanje u Sjedinjenim Državama Amerike, bez obzira na sve to, na svu tu pljačku, svaka transakcija koja se desi u svetu, Amerikanci kupe kajmak nekoliko centi od svakog, zavisi od veličine transakcije, ali kad se to nakupi svaki dan, u svakom trenutku hiljade i hiljade, milioni transakcija, to su ogromne pare koji se ulivaju u sistem bez ikakvog rada. Kad to prestane, zato se oni boje ove dedolarizacije, zato je Trump ovako besan, mi ćemo to da zaustavimo, mi ćemo to da prekinemo i tako dalje. Sada se suočavaju tokom ovih uragana da Ukrajini je dato ko zna koliko desetina, ako ne i stotina milijardi dolara iz američkog budžeta, Izraelu isto tako, i dalje ide svaki dan, a za žrtve Amerikance koji su građani nema ništa. Stranci mogu da ulaze u Ameriku kako god stignu, koliko god ih uđe, svi samo prolaze bez problema, odlazi u Kanadu i svuda redom, ali Amerikanci koji žive van Amerike, evo ovde su masovno blokade bankovnih računa američkih državljana koji žive u Meksiku, jer traže da se otvore ti bankovni računi, da oni mogu da kontrolišu svaku transakciju iz Amerike, iako smo mi u Meksiku. Tako znači da zver je na izdisaju, zver je u poslednjim trzajima, pokušava da uhvati malo hrane, malo krvi, da se naliže, da se zasiti, ali je na izdisaju. Tako da to kada pukne, neće ni biti potreban rat da se uništi Amerika, oni će se međusobno pobiti, vi gore na severu ćete se smrznuti, izgladneti, jer i sam znaš kakav je život u Kanadi bez tehnoloških primućstava koje ima savremena civilizacija. I sigurno u školi su deca učila kako je bilo teško živeti, znamo iz knjiga onoga, Bože mili, kako se zove, što je pisao knjige o Kanadi, o Aljasci, sad mi je stao mozak, američki pisac, nije ni bitno, koji je opisivao taj život
surovi, težak na tom severu. Šta možda se očekuje od Britanije, sem građanski rat, to jest verski rat između islamskog dela populacije i ovih drugih koji ne znaju ni šta su više, većina njih nema pojma ni ko su ni šta su i koji su nesposobni da bilo šta zarade za život, isto tako, a potpuno su nesposobni za borbu bilo kakvu jer su potpuno uštrojeni psihički kao svi moji studenti iz Evropske unije koji ne znaju ništa, niti ih je briga, niti bi branili ni svoju majku, ni svoju ženu, ni svoju decu, ni svoju otadžbinu, ni kuću, ni ništa. Studentkinje sa severa gore iz nordijskih zemalja kažu da i treba da ih siluju, da će one dobrovoljno da se jave, da ih siluju, da bi one otplatile dug koji je beli čovek napravio po ostatku sveta, kao da smo mi svi belci krivi i kao da je Švedska imala neke kolonije pa je nekoga silovala negde. Njih je još Petar Veliki početkom 18. veka sveo na tu provincijsku zonu njihovu, odakle nisu makli sve do dana današnjeg, kada ih samo preko međunarodnih organizacija, kada ih Amerikanci kažu ti mali dođi ovamo, ovi iz Norveške, iz Švedske, služi u NATO, ovi Danci, jedno, tu se kočopere kao neke velike sile i tako dalje. Znači, jedan krah sistema se dešava, ali se rađa novim, tako da živimo u vrlo lepim, zanimljivim vremenima za nekog ko se bavi kao ja istraživanjima, proučavanjem svega toga, ali meni je jako žao tih mladih ljudi koji imaju neke snove. Sada će Americi, Kanadi, Zapadnoj Evropi, Evropskoj uniji da se desi ono što se desilo nama Srbima. Zašto si ti u Torontu, zašto sam ja u Meksiku, zašto su svi naši prijatelji od Kine i Australije, Novog Zelanda, pa do Perua i Brazila i Islanda i svuda redom, raseljeni smo jer mi nismo mogli da ostanemo tamo, a oni koji su ostali dozvolili su da šljam dno dođe na vrh i da tu zemlju i taj narod unište i dovedu u ovo stanje u kojem je danas. Dobro, a koja su ti najnovija saznanja? Dobro, sad kraj se zapada približava po tebi, ali koja su ti najnovija saznanja, da li će biti ratova, da li će se otvarati novi frontovi, da li će nešto se Amerika ućutala kad je Tajvan u pitanju, da li je Kosovo mesto gde bi moglo nešto da se desi? Ili je sve to rešeno? Kako su tvoji pogledi i tvoja saznanja? Da, nekada rat je čak i bolji nego tiho umiranje u neizvesnosti. Strah je mnogo bolji nego strepnja. Kad se strepi, ne zna se o čemu se radi. Strepimo od nečega, ne znamo. Znači, to je mnogo bolesnije i za um i za telo. Strah je trenutan, izleti medved pred tebe, neki bandit naoružan, šta god da je, osetiš strah, ali onda po instinktu, po razumu, nagonu za samodržanjem krene se u borbu. U većini slučajeva tada se ljudi konsoliduju i počinju da nešto rade da bi preživeli. Udružuju se i to će dovesti do onoga što se desilo isto i kod nas, da se svako okrene svoje strani. Koliko god mi pričali sada o svi se mi volimo, sve je to divno, isto kao oni koji sećaju se da je u Sarajevu su bile one demonstracije pred samo izbijanje građanskog rata, gde su svi izašli i govorili da su svi smo mi Valter i ne znam ni ja šta sve ne, ali onda posle toga prvi pucnjevi kad su ispucani i kad je pala prva krv srpska od strane muslimana u Sarajevu, tokom verske ceremonije venčanja, znači stvaranje novog života i gledanja u budućnost, tu su nas udarili, tu su nas presekli, ubili su ljude na tom venčanju, uništili budućnost i omeli stvaranje jedne porodice i širenje jednog naroda. Znači, to je bilo sve simbolično. E, tog trenutka su se svi, samo oni koji su bili potpune budale, svi su se okrenuli, svaka ptica svome jatu, Srbi Srbima, muslimani muslimanima, a katolici papisti papistima. I oni Srbi koji su bili suviše naivni, suviše jugosloveni, suviše amerikanizovani, suviše pozapadnjačeni, su ostali i napatili se, oni su bili u tim radnim logorima, žene su bile silovane godinama,
deca, mladići su bili živi Štitovi, muslimanima i Hrvatima i tako dalje. Sve se to zna, sve je to u Hagu, ja sam radio za Hag 2,5 godine, znam puno toga i svi smo mi pričali jedni sa drugima koji smo bili u tim istražnim grupama. Sve je to dokumentovano, samo čeka politički trenutak da se to obznani i iskoristi za neke druge sporove, to jest suđenja, koja će doći u budućnosti. Nema veze što je ti po zakonu međunarodnom ratni zločin, zločin genocida nikad ne zastareva, nema zastarivanja za takve stvari, tako da može da se sudi, u krajnjem slučaju i istorijski sud je mnogo važniji nego sam pojedinačni sud svakome od njih. Ja znam ono što sam ja radio, da su ti ljudi posle 20 godina, sad i 30 godina, ne mogu da spavaju, ne mogu da jedu, ne mogu da se smire, jer znaju da su krivi, bez obzira što zvanično nisu. Eno vam je najveći ratni zločinac i genocidaš Madeleine Albright je do same smrti, dok nije izdahnula tu svoju prokletu dušu i otišla u pakao, stalno zvala, nije spavala noćima, godinama, nikako nije mogla da zaspi i njeni advokati svedoče, ima u knjigama već piše, u člancima, to se pričalo po Vašingtonu, u tri noći je zvala svoje advokate da joj ponovo potvrde da ona nije ratni zločinac, jer ne može da spava, grize savest, tako da njoj nije ni trebala trebao neki proces, sama sebi je presudila, ne znala, ne vredi što ti advokat kaže, Bog što kaže i što tvoja savest, koja je u stvari iskra Božja u nama. Tako da, da se vratim na ono glavno, rat nije najstrašniji, rat je nekad bolji da bi se pročistili, da bismo uspeli da shvatimo šta se zbiva i da se uklone oni koji su izazvali rat, koji vode to, koji nas guraju u to. Znači, bilo bi bolje da se desi nešto pa da onda padne i bude uhapšen Trudeau i osuđen Trump, Biden, sva ova banda američka, kanadska, zapadna cela banda od Makrona i njegovih prethodnika i svi ovi po Engleskoj, to jest Britaniji, ovi Nemci koji uništiše sopstvenu zemlju, da dođe do tog osvešćenja i da se udruže u strahu pred konkretnim neprijateljem i opasnošću ljudi koji su sada u zabludi, koji se nadaju da to neće da se desi, koji beže, da mi Srbi se konačno osvestimo da kažemo čekajte bre pa ovi nas ubiše tiho, uništiše sve, bilo bi bolje, ali mnogo je lukavi, zato se đavo drugo ime mu je i lukavi, izbavi nas od lukavog, što kaže su u molitvi, lukavog koji na lukav način, znači zavijeno nas drži u pokornosti i vodi nas otvorenih očiju ka provaliji, a mi se sve nadamo da nećemo da upadnemo, već padamo u nju. Znači, ja ipak mislim da će ratovi morati da se dese, jer ovi niži, recimo, niži nivoi zla, oni žive od krvi. Oni se ne zadovoljavaju samo tom duhovnom hranom, saznanjem, shvatanjem, uverenjem, viđenjem toga da im se pokoravaju, da ih uzdižu i tako dalje, kao što to Amerikanci i ovi na vrhu zapada rade. Ovim našim malim sotonicama je potrebna krv, potrebno im je meso, potrebne su im kosti ljudi. Znači, Hrvati, Slovenci, ovi muslimani iz Bosne, ovi Sandžaka, na Kosovu ova banda, Milogorci, ovi takozvani Makedonci, sve će to da se, Bugari, Rumuni, Mađari, sve će to da se sruči na nas. Ja to pričam već decenijima jer znam od 89. godine kad sam ja počeo da radim u Vašingtonu, od onda do 2010. kad sam otišao, došao u Meksiko i svaki put kad idem u Ameriku i vidim se s tim ljudima koje poznajem, koji su mi poznanici, uvek su iste priče. Da Srbija mora da nestane, da Srbija mora da bude kažnjena, sad zavisi kako je ko besan, lud, opsednut svime time, ali cilj uspostavljen već zacrtan je da Srbija nestaje i da Srbi moraju da budu kažnjeni i to fizički, znači istrebljenjem, uništenjem, da Beograd bude sravnjen sa zemljom. Po tebi, koja su tva saznanja, zbog čega su Srbi tako trn u oku istoriji, da kažem? Pa ima tu mnogo toga, to bi trebalo Srbija posebna... treba da nestane po njima, zbog čega Srbi treba da se rasele, da se
Pa slušaj, svaka suprotnost se sukupljava sa onim što je njoj suprotno i traži da bi pobedila, traži nestanak ovog drugog. Ali ne može da postoji ni ona kao takva bez onog suprotnog, jer da ne postoji zlo ne bismo znali šta je dobro. U ovom slučaju, naravno, ja kao Srbin smatram da smo mi na dobroj strani bez obzira na vlast, bez obzira na bandu, bez obzira na našu takozvanu elitu koja je izdajnička, gnjidava, gmizava, odvratna, najgora u istoriji čovečanstva koja postoji. Mi kao narod smo na toj strani dobra i na toj strani iskonskoj pravde, pravdoljubivosti, nepokornosti, samobitnosti, samodržavnosti, svega onoga što ovu drugu stranu, znači zlo i porobljavanje, unižavanje, izrabljivanje, parazitizam i tako dalje, što predstavlja ovaj zapad i ovi koji nas kinje. Znači, samim time oni moraju da nas, to je jedan od razloga. Mi smo se pokazali kao nepokorni. Nismo, šta god ko mislio Miloševiću i tom režimu, ja sam bio protiv uvek i uvek ću biti, jer je suštinski komunjarski i totalitaran i antisrpski bio, ali taj srpski element, ta iskra te nepokornosti se pokazala u tome kako se on ponašao i njegov režim u ono vreme kad se nisu pokorili. On je bio prvi koji je napravio privatizaciju u Istočnoj Evropi. Ali je napravio na pogrešan način. Za njim su krenuli tek u Rusiji, u ovoj Mađarskoj, u Poljskoj i tako dalje. Ali Milošević nije dao da se privatizuje, da ode u ruke stranaca, nego samo njegove bande. E to je bio greh. Kako to da sad se stvaraju srpske gazde, srpski buržuji koji neće da se pokoravaju. To je jedna od stvari. Druga stvar je, znači on je samim time postao neprijatelj, jer prvo je bilo oduševljenje u Vašingtonu. Pazi, ja sam ušao tamo u State Department i u te sfere 1. avgusta, ili bio 1. avgusta ili 1. juli, ali mislim da je bio 1. avgust 89. godine, kad sam ja diplomirao u junu, čini mi se, u maju, tako nešto, imao sam par meseci neke stvari još da rešavam. I onda sam se preselio u Vašington po preporukama profesora i od onda sam tu bio i video sam i čuo, znači to je 21 godinu s prekidima, sam živio u inostranstvu zbog raznih problema tamo, upravo zbog Srbije i srpstva, zbog njihove mržnje prema nama, pa sam živeo po belom svetu i u Rusiji, u Kini, u Japanu i u Argentini i u Brazilu i Bog te pita gde sve ne. Jer mi nije bilo posla tamo, ali sam od onda video, čuo, prisustvovao, prevodio kad je trebalo sve te teorije zavere. To nisu nikakve teorije zavere, to su konkretni događaji i zavera ne znači da je netačna i da ne postoji, nego se mnogi su glave izgubili zbog zavere, zato što su se zaverili protiv nekoga ko je pobedio, a onda su oni platili glavom za to, ili izgnanstvom ili zatvorom i tako dalje. E, ja se sećam u to doba kad je još 89. godine, kad su počele da dolaze razne delegacije, Srbi, da li su bili komunisti ili nešto drugo, nisu se ponašali kao svi ovi drugi oko nas. Ovi drugi su se tako, to je bilo tako ljigavo i bedno. Amerikancima je bilo neprijatno, kao oni vole, kao i Kanađani, da im se priča da su oni najpametniji, da su oni najbolji, da su oni izvor demokratije i ne znam ja šta, znaš kakvi su već, znaš i sam, živiš tu i svi ovi iz dijaspore znaju upravo o čemu se radi, jer oni uživaju u tome da im niže rase pričaju kako su oni superiorni, bolji, da su oni nama idoli i tako dalje. Ovi su se presamićivali, samo tako ljubili im i stope i zadnjice i sve živo i tako su se, naročito ovi muslimani, naši, evropski, balkanski, tako da su se oni umilili njima. A naši nisu, naši su tvrdili pa zar čak i kad su hteli da sarađuju, oni su se tu nešto kao pravili da su ravnopravni i sve ostalo. Ali samim time kad ti dođeš i nudiš se, ti si već postao prostitutka i nemaš nikakvo pravo da očekuješ, možeš da se zaluđuješ, ali ne možeš da očekuješ da te računa zaista u neku damu s kojom će onda ravnopravno sedi da bude viđen u javnosti. Ne, ima da bude jasna situacija. Ti si moja
ova, kako se to zove, dama za zabavu. I kad ja kažem dosta, dosta, kad kažem ovo, ovo, kad kažem ono, ono. Znači, nema tu mnogo priče. E, mi smo tu bili dama za zabavu, svi ovi naši političari, sve te decenije koji su išli u Vašington, su bili upravo te prostitutke koji su se guzili tamo, gurali, nudili, nameštali zgodno i sve ostalo, ali su tražili da gazda njih pred svima, pred drugim prostitutkama, da se prema njima ponaša kao da su oni dame, ćerke, supruge, sestre tih gazda, koji nikad ne bi doveo svoje supruge, ćerke, sestre u društvo sa ovim ološem. Jer se zna gde ko pripada i šta se zbiva. Znači, to je jedna od stvari. Druga stvar je bila, to sam isto pričao mnogo puta i pisao sam čak u knjigama, u nekim člancima, nemogućnost danas već 30 godina i zakonska i kvazi etička da se kaže Jevrejima da su čifuti, na primjer, da se kaže crncima da su N reč, da se kaže muslimanima da su pustinski pacovi i tako dalje. Sve ono što na zapadu su izmislili, čitav jedan jezik, jedan sleng degradacije ljudskih bića zato što sebe smatraju, sama reč, kako nas zovu, oni su Slobodana Miloševića zvali slob, što znaš na engleskom da znači drljavac, prljavac, štrokavac i tako dalje, jer i sama ta reč na engleskom je nastala iz reči Sloven, pa malo preobražena, pa je neko slob, oh, he is a slob, ovaj, tako su tako zvali ovaj Slobodana Miloševića, na primjer. Onda kad je bilo ono Federativna Republika Jugoslavija, fry, sitna riba, znači ona najsitnija ribi, najsitnija ona koja se kupi rukama, ovaj, tako su nazvali, onaj fry, the Balkan fry, znači mi smo bili još sitniji čak i od Hrvatske i od Bosne, to s poniženjem, onako jedva ga izbljuje ga iz usta kad kaže. Znači mi smo bili jedini, mi i Rusi, ali ima nešto za Vučića. Ma, ne mogu da kažem, jer bi ti možda zabranili. Stvarno, njega zaista ne mogu da kažem, ali najodvratnije reči za njega koriste. Jer je on ona najgora podguzna muva i ona radodajka, da upotrebim narodski izraz koji možda jeste prost, ali bar nije onako prost kao što bi moglo da se posle kaže da ti zabrane kanal ovaj SLUT na engleskom bi bilo. Ovaj, znači, najodvratnije što može u smislu ljigavosti, u smislu te tog prostituisanja, to se koristi za njega. A ove zovu The Gang, ovo, to sve ostalo oko njega, to je banda, znači to nema nikakvog... Onda je onaj clown, ovaj, što je sad ministar inostranih dela, on je služio za zabavu i to je bio simpatični jevrejski clown, zato što zbog porekla on je bio viđen kao onako umiljati, ali ipak zbog te druge krvi koju ima u sebi nije bio na tom nivou da bi bio zaista prihvaćen kao njihov, tako da su njega uzeli tamo da ih malo zabavlja ovaj, po vašingtonskim salonima. Tako da to se sve zna, jer oni misle da samo ti velikaši to sve znaju. Tu je gomila ljudi koji su sa strane, ta posluga, ti savjetnici, sekretari, svi to ljudi vide, čuju, prepričavaju. Vašington je još veće selo nego što je Beograd. Tamo se sve zna za sekundu. Ja dobijam i poruke, pozive i dolaze ljudi u posetu, pa se vidimo i ispričujem i sve i svašta. To je strašno šta se sve zbiva. Ali hoću da kažem, još jedan razlog je to što taj rasizam koji je njima toliko integrisan u dušu, u njihovu strukturu ličnosti, u njihovu društvenu karakterizaciju, nije smeo više da se ispolji javno. Znaš i sam kakvi su zakoni protiv bilo koje manjine, osim ako se kaže nešto protiv Rusa ili protiv Srba. To je jasno svima, videlo se u novinama, u onim karikaturama u Chicago,
Chicago Tribune, kad je bio, to imam negde u arhivi, gde se pokazuje klozet onaj poljski, iz koga curi, zna se šta curi iz javnog klozeta, niz brdo, niz padinu, i dole se stvorila bara u kojoj se kaškaju neke svinje na kojima piše Srbi, Rusi. Zamisli da se tako nešto stavi i da se napiše Jevreji, Crnci, Kinezi, ne znam, Japanci, bilo ko drugi, Muslimani i Hindu, bilo koja druga manjina. To bi bilo vriske i svi bi morali da, celo vođstvo Chicago Tribune bi moralo da bude, da da ostavku i nikad više ne bi našli posao nigde. Ali je moglo da se stavi Srbi, Rusi, evo vidimo sada šta se sve dešavalo, vrlo otvoreno, ono što niko nije, čak ni Rusi nisu obraćali pažnju ono vreme kad se nama dešavalo, pa su govorili da preterujem i tako dalje. Sad se njima dešavalo od 2022. ta otpuštanja, zabrane, Čajkovskog, muzike Čajkovskog, predavanja o Dostojevskom, o literaturi i razne druge stvari, da ne može ruska pevačica da peva u operi, da ne može ruska mačka, ona predivna rasa mački, ne znam kako se tačno zove, ali poznata kao ruska, njima je bilo zabranjeno, bez obzira da li je to recimo Meksikanac ili neki Bog bi znao koje druge nacije, koje samo posjeduje tu rusku mačku. Nikad nije bio Rusi, nema nikakve veze sa Rusijom, ali mu se sviđaju, te mačke su bile izuzete iz svih međunarodnih takmičenja mačaka u lepoti. Tako da tu se pokazuje to. Znači, jedan od razloga je bilo to što ste nekažnjeno mogli da se istresete svu tu frustraciju koju više ne možete da kažete crnkinji nekoj ili nekom muslimanu ili nekom tamo hindu, kolegi na poslu koji vas nervira zato što nije isti kao vi, taj plemeniti, divni, perfektni anglosaksonac, englez ili amerikanac ili kanadjanin koji je nosilac kulture, kulturträger onaj, ili Nemac, e to mogu da se istresu nad nama, da nas nazivaju svim i svačim. Tako ima tu puno stvari, da ne idemo ono u istoriju od gde je nastala civilizacija, gde su nastala prva pisma, gde je nastala metalurgija, poljoprivreda, pa nama prodaju u školama priču da je u sred pustinje nastala poljoprivreda i kultivisana pšenica i tako dalje. Da je metalurgija nastala tamo gde nigde nema rudnika, gde je moralo da se nosi iz planina koje su bile stotinama i hiljadama kilometara daleko, pa su onda u sred pustinje gde nema ni drveta za potpalu da se razvije takva temperatura, da je tu izmišljena metalurgija i sve i svašta. A dokazi su nam ispred nosa i već postoji čitave desetine, možda i hiljade već raznih doktorskih teza koje nisu radili Srbi, već drugi koje dokazuju sve to, jer se mozak mladih ljudi ne može da okuje, ali to nema ni u našim medijima, ni u našim školama, ni u našoj intelektualnoj javnosti, ni u našoj takozvanoj eliti prokletoj koja nas uništi gore nego Vučić i njegova banda, a toga nema. I dalje i u dijaspori preovlađuju beogradski malograđani koji se samo trude da izgledaju kao zapad, jer žive u toj, u toj idealnoj stvarnosti koju su sebi stvorili ono vreme kad je kod nas bilo mnogo bolje nego na istoku, ali još uvek nije bilo ni približno onome što je bilo i u najgoroj zemlji zapada, pa smo mi koji smo se iselili uspeli da postignemo dosegnemo neke nivoe života u tim zemljama i tu smo stali i ne želimo da se suočimo kao bivši komunisti tamo u Srbiji i uopšte i u Rusiji, po istočnoj Evropi, koji ne žele da priznaju sve one zločine i propasti i uništenje koje su izazvali komunisti, nego i dalje pričaju o tome kako je bilo divno za vreme Staljina i u vreme Sovjetskog saveza, za vreme Tita i u vreme Jugoslavije. To su te mnoge stvari koje utiču na to da mi budemo viđeni, ali glavna stvar trenutno je ta nepokornost i što štrčimo. Mi smo tu stalni podsjetnik, bez obzira što se oni guraju kao mi idemo nepokolebljivo u Evropu, mi ćemo u NATO, mi ćemo sve je to, mi smo druga Amerika, nema većih Amerikanaca od nas, osim ih na Kosovu, ali ne vredi, jer ne možemo da budemo oni. I stalno smo im podsjećanje
na to, jer mi smo po prirodi džandrljivi, navalentni, agresivni, evo i ja kako se ponašam i ti. Ajde mi daj neke kanale muslimana, makedonaca, takozvanih milogoraca, Hrvata nekih, da imaju nekog smisla, da nije to nešto patetično i nikakvo i dosadno i tako dalje. Jedino Srbi imaju, čak ni Rusi nemaju. Sad su nešto mladi ovi Rusi počeli, počeo sam da nalazim u posljednjih 5-6 meseci mlađe Ruse koji preispituju sve to, koji imaju mnogo dobre kanale i pozivaju razne ljude da pričaju na njima. Ali jedno mi imamo, jedno mi Srbi imamo. Nema ni Bugara, ni Rumuna. Ima onaj jedan Rumun koji mislim da živi negde gore na granici sa Kanadom u Viskonsinu. Ali i to samo zato kad se pročeprka njegova prošlost, on je čist Srbin u stvari, samo što je porumunjen. Mi jedini što imamo. Ajde mi Mislim ja da pokaži. si genetičar neki težak. Ne, nemam ja veze sa genetikom. Ne znam ja ništa o Genetički, genetici, niti... dobro, otprilike. Samo istorijska istina, činjenice, sve je nama pred očima. Nema tu šta genetika niti izmišljanje ili bilo šta. Sve je to jasno, dokazano. Imaš čitave biblioteke pune dokaza o svemu tome. To što mi nećemo da priznamo i što se bojimo samih sebe, da se suočimo sa sobstvenom istorijom, sobstvenom vrednošću, sobstvenim iskonom, e, to je druga stvar. Što nam je lakše da se ukukuljimo i umuljimo u neku čauru i da tu preživimo i da čekamo neka bolja vremena, a život prođe, nema veze. To je sad druga priča, ali sve ovo što ja pričam je čista istorijska istina. Pre neki dan sam sedao, pa došli neki Hrvati, ja sam hteo da idem odmah, ali ovi me nagovorili da ostanem i onda oni počeli nešto da pričaju, a onda više nije moglo niko da me zaustavi. Jer oni spomenuli nešto kao poslednja kraljica Bosne, Hrvatica, kakva čoveče, nije imala veze, nikad čula nije za Hrvatsku, niti imala veze sa Hrvatima, niti znala šta su to Hrvati, jer to je apsolutno netačno. To što su oni izmislili da ona bila katolkinja, ne znači da ona odmah postala, a drugo i tako, za koje oni tvrde da je bila Hrvatica, je čista Srpkinja, praunuka kneza Lazara, a nije bila ni... 12% gledalaca mi je iz Hrvatske. Pa nema veze, ovo je bolje da nauče nešto. Niko njima, mene baš briga što su oni Hrvati, neka su, ništa mi ne smetaju, ali ne mogu da falsifikuju istoriju. Ali ta nije ni bila poslednja kraljica je bila unuka despota Đurđa, despota Lazara, ćerka srpskog, i koja je bila i poslednja despotica Srbije, jer je njen muž, kralj Srba, srpski kralj i kralj Bosne, postao i despot Srbije, zato što je nasledio preko Lex Uxori, preko zakonom po ženi, postao je, pošto nije bilo drugog naslednika, postao je despot Srbije. Znači, ne samo da je bila poslednja genetski, što ti kažeš, Srpkinja, nego je po svim titulama bila Srpkinja, a bila je kraljica Bosne, kraljica Srba, despotica Srpska, a njena tetka je bila Ja se više šalim. Njena tetka je bila najomiljenija gospodarica Zagreba, grofica Celjska, koja je bila udata Srpkinja, ćerka despota Đurđa, udata Katarina, udata za grofa Celjskog Urliha, mislim da je bio treći, koji je bio gospodar Zagreba i ona je bila najomiljenija vladarka Zagreba u istoriji Zagreba. Ne, genetski smo mi svi isti tamo. Pa To naravno, zato što su skoro svi Srbi. Da, prvo su nastali Srbi pa amebe. Nisu, ne, nemoj da Onda vulgarizuješ, nemoj sa mnom da, ja nisam Velja, pa da vulgarizujem. veljinu genetiku da vadimo. Da. Dobro, reci mi, išao si u Srbiju u poslednje vreme i čak si imao i neke političke ambicije, hteo, mislio si da kroz politiku možeš nešto da uradiš. Pa je... Šta se desilo? I zašto si se vratio u taj topli Meksiko? A, jedino... Jedino kroz politiku može nešto da se uradi, jer je svet politički. Zato se svi bavimo politikom, zato svi pričamo o tome. Nije politika abstrakcija, politika je konkretno delovanje, kao što se lečenje, kad je neko bolestan, ne može da se radi vrađbina, može,
ali onda smrt ili još gore stanje garantovano, da se ide kod neke babe da mu gasi ugljevlje, da mu gleda u pasulj, u bob, što se kaže, može i tako da se ide. Ali onaj ko je ozbiljan čovek, on će da ide kako se zove, u bolnicu kod lekara, kod onog pravog, ne pričam sad o ovim kvazi lekarima. A možda neko veruje da voda pamti, pa će ići u onu homeoterapiju ili kako se već to, homeopatiju i sve ostalo, a neki će da se mole, i tako da je svakakvih ima ljudi. Ali onaj ko zaista želi da se izleči, taj ide kod lekara pravo koji je na naučnim osnovama učio, našao, saznao za lekove, propisao to i onda ide se kod apotekara i kupi se lek koji je stvoren posle istraživanja ljudskim umom, razumevanja procesa i onda se dođe do izlečenja. Ako je moguće, ako nije moguće, onda zna se šta sledi. Isto tako, za ova pitanja koja nas muče, od cena pasulja do toga da li ćeš imati penziju ili nećeš i da li ćeš da budeš u Hrvatskoj ili u Bosni ili u Mađarskoj ili u Srbiji ili u Turskoj, to je stvar politike. Jer politika nije ono što su oni, u što su oni nju pretvorili, u to vulgarizovano politikanstvo, preprodaju kurvarluk po parlamentima i tako dalje. Politika je najozbiljnija ljudska delatnost, nema ništa ozbiljnije od toga, jer ni lekari ne mogu da funkcionišu ako nije politika dobra. Evo, gde su vam u Srbiji lekari otišli, gde su u Hrvatskoj otišli u Nemačku, jer je nemačka politika za unutra, barem do sada, do par godina unazad, dok nije ova banda došla tamo na vlast, bila dobra za nemačku unutrašnju politiku, za narod koji živi, za građane i za poreske obveznike Nemačke. Dok naši to nisu vodili računa, nego su gledali samo da drpaju, da kradu i da se ulizuju da bi ostali na vlasti. I zato je teško naći lekare u Srbiji, teško naći medicinsko osoblje, teško naći majstore za bilo šta, jer svi koji mogu negde da odu, odlaze na zapad, jer još uvek je to naša paradigma da se ide u Nemačku, Švajcarsku, jer dobro, sad je mnogo teže otići u Rusiju ili u Kinu i mi ne znamo jezike, ne znamo kako se tamo ide, ne znamo šta tamo da radimo, nemamo to iskustvo. Mi idemo po inerciji na taj zapad još uvek, jer je takva paradigma našeg okruženja, naše današnje, da kažemo, srpske ili čak i balkanske civilizacije. Retko ko ide u Rusiju, ali svi koji su otišli, evo reći će ti, pita ljude, koliko može tamo da se zaradi, koliko može da se zaradi u Kini, koliko može u Meksiku, a koliko može u Brazilu. Jer mi nemamo, nismo se raširili, mi smo se sve više i više sužavamo u stvari u centar provalije hrlimo sami. Dakle, politika je najvažnija stvar, jer bez politike pravilne ne može da se uveze nova mašinerija. Porezi će ti uništiti biznis. Deca ne mogu da se školuju kako treba. Neće moći sutra da odu negde ni na put, a kamoli da se zaposle ako žele. Svašta, sve, ne samo svašta, nego sve je vezano za politiku. Dakle, to je suština. Ja sam se time bavio, to sam studirao, doktorirao i tako dalje. Lično nemam neke ambicije za bilo kakvu neku vlast ili neku poziciju. Mene interesuje da se sistem izmeni, da se stvore uslovi, preduslovi. U tom smislu sam ja hteo da se angažujem, da utičem na to kako će se promeniti sistem konkretan u Srbiji, da Kako, bi onda... šta si konkretno uradio? Sa kim? Evo, sad ću ti reći. A to da ja svoje vreme vredno, jer vreme je najvažnija stvar. Ne vredi ti ni zdravlje ako ti je vreme isteklo. Mnogi zdravi ljudi samo padnu i gotova stvar. Zdravlje je druga vrednost, ali vreme ti je bitno da ga imaš i da ga iskoristiš kako treba. Da ga iskorišćavam akajući se sa svakakvim budalama po nekim sastancima gde svi puše i prostituišu se, mene to ne zanima. Ja više volim da budem sam i da čitam. Ali sam bio spreman i ponudio sam sa grupom ljudi rešenje, ali mi nismo na tom nivou, nismo se... Jednostavno nije istorijski trenutak bio za tako nešto. Iako smo mi skupili i uplašili smo vlasti, kao što je očigledno da se plaše svega i svačega, jer kad smo mi skupili preko 3000 potpisa, bez ikakve
pomoći medija. Čak ni ovi slobodni kanali nisu hteli o tome da pričaju u to vreme. To je bilo 2017. 18. godine. Samo preko Facebooka, preko tih društvenih mreža, bez ikakvog plaćanja, preko 3000 ljudi je samo otišlo kod notara, dalo potpis za stvaranje nove političke partije, koju smo mi nazvali poslednja politička partija, da bismo pokazali da želimo da se ukine partokratija, da se ukine ovaj sistem u kome će preko partija sve da se dešava, da bi se došlo na vlast, da bi ta partija došla na vlast i onda izmenila mirnim putem, zakonskim putem, ustav prvo. Napravila ustavotvornu skupštinu, promenila ustav, promenila društvo političko uređenje, sistem u Srbiji i pretvorila Srbiju iz parlamentarne demokratije, što znači iz jednog kupleraja, u republiku prvo. U predsjedničku republiku, znači republiku sa predsjedničkim sistemom u kome će da postoji jedna izvršna vlast, a ne podeljena na dva dela, gde imamo i predsjednika i predsjednika vlade, kao jednu od zamki u koju smo upali zato što su nam Britanci nametnuli još od 18. veka pa kroz 19. vek taj sistem, kao što je u Kanadi, gde imaš tvog guvernera ili je žena sada, ja mislim, koja predstavlja kralja. Nisam gledao u poslednje vreme da li je došlo do izmena posle Čarsovog krunisanja, ali vama je, vi ste podanici kraljevine ove Kanade, gde je Charles I, oni ga i dalje zovu Charles III, ali Charles nije bio ni jedan kralj Kanade. Do sada on je kanadski prvi, australijski prvi, novozelandski prvi i drugi zemalje prvi Charles, kao što je Elizabeta bila prva kanadska, a ne druga, kao što svi pričaju, ali vi imate predsjednika vlade koji, eto, Trudo, kao što i mi imamo tamo, sad ne znam ni ko je, opet neki Vučko, tako nešto se zove, potpuno bezlična ličnost, a pre toga smo imali Anu Brnabić. I onda da se preobrati to u predsjednički sistem gde će predsjednik da ima ovlašćenja, jer sve uspešne zemlje imaju predsjednički sistem zato što je potrebna jedinstvena komandna odgovornost da bi se izvršila vlast, sprovela vlast na osnovu zakona koji će da se donose u dvodomnom ili u trodomnom parlamentu, u zavisnosti od toga kako narod bude shvatio. Ako budem uspio da objasnim ljudima zašto tri doma, a ne kao sad jedan. Jer vidite šta se dešava kod nas u takozvanoj skupštini koja je nelegitimna i nezakonita i sve ovo je ništavo, što rade već 4 godine, 5 godina, po svim pravilima, i Rusi pričaju o tome da u Ukrajini više nema ni legalnosti ni zakonitosti, ali neće da kažu da u Srbiji već 5 godina nema ni legalnosti ni zakonitosti, a ista je situacija, ali mi vidimo da postoji skupština jednodomna. Jednodomna skupština može da bude na nivou sreza ili na nivou čak neke manje države, kao što je recimo Nebraska bila u vreme kad je osnovana, pa su osnovali samo jedan dom. To je izuzetak u američkom sistemu gde ima 49 kongresa, to je skupština od 50 država i samo je jedna Nebraska u kojoj je jedan dom. Jer je to bio dom, bila poljoprivredna država gde su mogli da dođu samo jednom godišnje kad se završi žetva, kad nema radova poljoprivrednik, da dođu, da se okupe, da završe te poslove koji su im bili potrebni, da se vrate kući, da nastave da rade taj seljački poljoprivredni posao. A kod nas, naročito u savremenom društvu, naročito u multikonfesionalnom, multikulturnom, multinacionalnom haosu kakav je Srbija, nama su potrebna tri doma. Jedan koji predstavlja građane, znači za obična pitanja, jedan koji predstavlja delove teritorija, da ne bi sve išlo samo u Beograd, da ne bi Beograd, kao što je danas, Beograd, Novi Sad i Niš drže 90 i nešto posto skupštine. Nema nikoga drugog, osim tih nekih malih badža koji uđu tako upravo kao onaj Velje Ilić ili onaj Palma iz Jagodine, znači neki banditi lokalni koji po toj sili svojoj se nametnu pa ih puste da uđu. Znači sve je rezervisano samo za Beograđane i za ono malo za Novi Sad, za ono što dolazi iz Vojvodine i malo s juga za tu glavnu bandu koja drži taj južni deo Srbije.
Znači, nema nikoga iz mog malog Trstenika, iz Vrnjačke banje, iz Kraljeva i tako dalje. To ponekad se desi negde, ali to je izuzetak. Svi drugi delovi Srbije umiru, samo se u Beogradu širi i pravi se ovaj haos koji danas postoji u Beogradu i pretvorio se u Smrdi grad, Crnograd i Bljuzga grad, kakav uopšte nije ni grad više nego jedan opšti haos i bruka i nesreća za ceo srpski narod. I treći dom u kome bi se rešavala pitanja vera i nacija, da time ne bi blokirali rad na onome što je suštinski važno za život svakodnevni, od struje, uglja, vode, benzina, brašna, šećera i tako dalje, do onoga što je važno za razvijanje delova Srbije, kao što je Raška ili Pomoravlje ili gore neki, ne znam koji, Srem ili bilo koji drugi deo Srbije. Da ne može neka bitanga koja se predstavlja kao lider Mađara da napravi dinastiju i da onda zateže celoj Srbiji neko pitanje koje je od suštinske važnosti za decu, recimo bez obzira na rasu, na veru, na nacionalnost, na bilo šta, da li će imati leku ili neće, jer njemu treba da nakrca još para na svoj račun, on to zateže. E, ako se brine za pitanja Mađara ili Srba ili Šiptara ili bilo koga, neka to radi u trećem domu koji se bavi tim pitanjima kulturološkim, verskim i ostalim pitanjima koji nisu u vezi sa strujom, vodom, inflacijom i tako dalje. Jer inflacija pogađa isto i Srbe i pravoslavce i katolike i muslimane i Kineze i sve ostale koji žive tamo u Srbiji. Znači, potrebna je ta reforma društva. Onda je potrebno da se raseli Beograd, da bi se razvio ostatak Srbije. Potrebno je izmestiti sve institucije, čak je potrebno premestiti prestonicu, znači glavni grad da bude novi. Mi vidimo po celom svetu se menjaju glavni gradovi. I Egipat će uskoro da ima i sve, mnoge druge države imaju to, koje su izmestile u neki drugi grad gde će da se preseli ta izvršna vlast i da budu ambasade, skupština, zakonodavna vlast, jedan dom u jedan grad, drugi dom u drugi grad, treći dom u treći grad, Ustavni sud na neko drugo mesto i ove institucije ministarstva. Srbija je mala, sve može da se obiđe, a video bi onda kako bi se poboljšali putevi, kako bi se poboljšalo školstvo u malim mestima, kako bi ljudi imali posla svuda širom Srbije, a ne samo da se ide u Beograd i da se stvara jedna kasta, to jest nova nacija koja će bude prva koja će za 10-15 godina kada još jedna generacija se izrodi i odrodi da se otcepi od Srbije i verovatno uskoro i da pristane na to da bude izdvojena iz Srbije i da bude ta međunarodna zona u kojoj će da važi to pravilo iz 19. veka iz Berlinskog kongresa gde će ta riparijanska teritorija da bude izuzeta iz matične države gde će onda, ono što Velja priča, to je on u pravu. On i ja mnogo stvari isto pričamo, samo imamo druga tumačenja uzroka i posledica i drugačije zaključke. Ali jeste, on je rekao da će to da pripadne, neće ruskoj mafiji, kakva ruska mafija. Ruska mafija su bili Jevreji, koji su sad otišli u Izrael ili negde drugde u Ameriku. U tom smislu jeste, bit će Ruska, koliko su oni Rusi, ali to će da pripadne. A ta generacija, ta nova klasa, kasta, masa u Beogradu je toliko odrođena i nema veze sa ostatkom Srbije, da njima sve jedno, pa samo im daj hleba i igara, oni će biti srećni da mogu da kažu da su iz Beograda i da se diče samima sobom i da sede kao neka matora, propala žena koja sedi u zamračenoj prostoriji, gleda se u ogledalo i seća se kako je bila divna i krasna kad je bila mlada, i sebe vidio nakon kako je bila sa 20 godina, iako ima 80 i sva se raspada. E, to je naša situacija danas. A baš je briga što kuća je ruševina, što su deca propala i rasturena i što ničeg od imanja ne, nije, ni više nema, niti ima smisla da ostane i bit će razgrabljeno vrlo brzo čim ona bude crkla u svojoj gordosti. Dobro, šta si naišao u Srbiji sa tim tvojim programom? Pa, običan svet to razume, naročito van Beograda. Što je manje mesto, to bolje razumeju jer znaju na svojoj koži, A osjećaju mogao kako to si, izgleda. znači, da prezentiraš tu priču?
Da, išao sam ja svuda u svom trošku, niko me nije finansirao, zato je to tako kilavo išlo, jer nije, niko od elite nije hteo ni da čuje odmah, naročito ovi iz Beograda bi skočili, ju, kakvi Beograda, pa Beograd je svet, Beograd je glavni, pa kako ćemo bez toga i tako dalje. To vi provincijalci tako vidite, vi ne razumete, vi ste glupi, vi ste maloumni i tako dalje. Znači, ne može se s njima apsolutno ništa. I cela ta elita je jedna trulež potpuna, koja uopšte ne razume istorijski trenutak u kome se nalazimo i jednostavno živi samo zaljubljena u sopstveno postojanje, bez ikakvih ideja, bez ikakve volje za životom, za moći. Jednostavno su u onome što je... Oni su se zaglavili negde u 1973. Da budemo baš i pre onog ustava koji je rasturio Srbiju. Oni još misle da je to neki svet tamo onog zlatnog komunizma, kad je moglo da se putuje, kad je Tito davao sve živo, kad su oni svi dobili titule na nekim magistraturama i doktoratima iz socijalističkog samoupravljanja ili o doprinosu Edvarda Kardelja književnosti ili ne znam ja čemu. Znači sve to lažnjak do lažnjaka koji jednostavno tamo to tavore i moraju da budu pušteni da izumru jednostavno. Nema tu nema. Pa pogledaj, ti se baviš filmom, jel imamo mi neki dobar film istinski, ne samo ono usko provincijalno kulturološki da smo srećni što postoji neki film koji je srpski, pa smo eto jao što je dobar film jer nikakvog drugog filma nema. Ali uporedi glumu, uporedi filmove, uporedi književnost, uporedi sve živo. Da li ima nekih tema, da li ima nečega? Sve usko provincijalno, usko vezano za taj mikrokosmos koji je pretvoren u svemir za tu jednu grupu odrođenog lažnog plemstva. To je lažni Versaj koji samom sebi se divi, a sve u raspadu. Sve je istrulilo, sve se razbucalo, nema ničega. Znači, beda koja se krije iza toga. To je slično kao kad sam živio u Argentini, slučaj sa Buenos Airesom i sa ostatkom Argentine. Sada je druga situacija s ovim ludakom Milejem i sa svim ovim pritiscima i tako dalje, ali bez obzira na sve, ja sam bio pre godinu i po tako nešto, van Buenos Airesa, to sve vri. Ljudi žele da žive, da stvari, ali ne mogu, jer Buenos Aires, njihova elita ista. Kod nas jedina razlika je u tome što kod nas nema, jer su toliko sujetni da neće kao ovi u Buenos Airesu da priznaju da im treba psihijatrijska pomoć. U Buenos Airesu čak i to postalo šik da svako ima ovoga, kako se zove, psihijatra. Čak i psihijatri. E kod nas to neće, jer kod nas je tolika sujeta. Kakav psihijatar, kakav pop. Ja da se nekom ispovedam, ja da idem kod nekoga na terapiju. Ja sam glavni, kod mene sve ispravno i nema. Znači, ta sujeta, ta gordost, ta samozaljubljenost, to uverenje u potpunu ispravnost te naše takozvane elite. A dela pokazuju. A čekaj, kako si interesuje me Buenos Aires, jer ja sam planirao da idem tamo. Kako si ti išao to na duže ili na koje vreme si bio tamo? Ne, ja sam bio u Buenos Airesu, živeo i radio kad sam imao problem u Americi da nađem posao, pa sam u jednom od tih talasa kada sam bio na crnoj listi zaglavio u Buenos Airesu igrom slučaja i onda sam ostao prvi put, ne znam, možda 6, 8 nedelja, mesec i po 2 meseca i mnogo mi se svidelo, mnogo je prelep je grad i uopšte, mada to nije isto kao većina njihovog stanovništva belačkog, evropskog, se odselila jer je katastrofa već 20 godina. Ja sam tamo bio prvi put 1990. 91. tako nešto. I posle sam išao stalno i u nekim periodima sam radio i živeo i imam tamo i stan i onda sam išao da obiđem posle COVID-a i da sredim to sve što je trebalo. Pa sam bio 3 meseca, čini mi se, poslednji put. I tačno se osjeća razlika, jer je kod njih nekim čudom, iako su oni dosta izolovani, oni su šupak sveta, kako oni sami kažu, il culo del mundo. Pola Afrike je kod njih došlo
nekim čudom. Niko ne zna kako, niko ne može da objasni. A ljudi koji se razumiju samo kažu tiho, Soroš. Čitavi brodovi su ih dovozili, iskrcavali tamo, svi su kao i kod nas ove izbeglice. Ja njih sve razumem kao čovek. Svako želi bolji život. Svako želi da ode iz neke pustare, iz nekog mesta gde nema posla. Ja volim svoj rodni grad, ali ne verujem da bi mogao bilo šta da uradim. Tamo bi bi na ivici bede i u bedi u stvari, bez obzira na znanje i iskustvo, jer nema nikakve mogućnosti za bilo kakav rad, za bilo šta. Nema u Beogradu, kamoli u nekom malom gradu u Srbiji. Tako da razumem sve te ljude koji žele, većina ogromna želi bolji život, lakši život, da provedu to što imaju na ovoj zemlji i da izbegnu iz tih tamo ratova i nesreća, gladi i svega. Ima uvek jedan taj deo koji možda su ti ratnici islama ili kako već ljudi pričaju, ja ne znam, nemam dokaze o tome, ne mogu o tome da pričam ništa konkretno, ali pretpostavljam po logici stvari da ima verovatno nekih terorista, ali da je to mali procenat. Uglavnom, na neki način su svi ti ljudi došli tamo, svi ti ljudi iz tih džungli po Brazilu, iz Bolivije, gde je strašna situacija jer su Amerikanci zategli celu Latinsku Ameriku zbog tih revolucija koje su se desile, otpora Americi, a Rusi i Kinezi još nisu stigli, nisu uspeli da povrate te zemlje u neko ekonomsko stanje, mada Kina radi ogromnom, punom parom na tome. Zato su Amerikanci doveli ovog Mileja koji je prekinuo to sve sa Kinom, jer Kina je bila najveći investitor u Argentinu i Argentina je počela da se oporavlja. Dok ovaj ludak nije došao i sve to ukinuo, evo sada nemaju, ja gledam po računima koje plaća tamo ovaj čovek koji živi u stanu, to su bili u recimo račun za struju 10.000 pesosa, na primjer. Sad se već, tu i računi su 200.000, kao ono u Srbiji što je bila ona inflacija. Znači, to je takva katastrofa da ne znam više ni šta će da radi. Čak je jedan deo Argentine gore, Bože mili, kako se zove sad ta provincija njihova, Republika Savezna, ispod Salta. Nije bitno, oni su uveli novu valutu samo za svoju državu, za svoju provinciju. Čačo se zove po jednom njihovom narodnom heroju koji se protivio pripajanju Argentini i padanju pod Buenos Aires. I njihov guverner je nedavno odštampao, ne zna se, zaboravio sam kolika je tačna količina tog Čačo, od Mučačo, tog heroja su zvali Mučačo i onda su mu dali nedamak Čačo, pošto je počeo kao još dečko u pubertetu da se bori protiv Buenos Airesa i valutu su nazvali El Čačo, od Mučačo. I počeli su to da štampaju da bi mogli da funkcionišu unutar te svoje države za te svoje lokalne poslove, da mogu da opstanu, jer u Buenos Airesu ne mogu da naštampaju para koliko treba, a više nema, a ovaj je hteo da uvede dolarizaciju, da zameni, kao što se sad priča da će Srbija da uđe u taj krug zemalja na Balkanu koje će sve kao Kosovo i Crna Gora da koriste evro. A kako kad evropski zakon Evropske unije od evru zabranjuje državama članicama koje ne ispunjavaju uslove određene specifične, vrlo stroge, da koriste evro, ali već koliko godina, decenije u stvari dozvoljavaju, zatvaraju oči. Znači sve se može kad se hoće da Crna Gora i Kosovo koriste evro. Zašto Češka ne koristi evro? Zašto mnoge druge države? Hrvatska je čekala do nedavno, da, ja mislim do ove godine, ako ne prošle, da ispuni kao uslove. Kakve to uslove je Hrvatska ispunila da koristi evro, to mi nije jasno. Ali, eto, dozvolili su, prihvatili. Ali otkud evro na Kosovo i u Crnoj Gori, kad nisu ni u Evropskoj uniji, niti imaju veze sa Centralnom bankom Evropske unije za evro? A glavni zadatak je, jedini zadatak Evropske banke, Centralne banke, kako se već zove, je da ograniči inflaciju, ne znam koliko je propisano i da zaduženje ne prelazi valjda 50% od bruto nacionalnog dohotka. A svim zemljama tamo, članicama koje koriste evro, to prelazi i inflacija je mnogo veća nego ta propisana. Znači, ne ispunjavaju nijedno. Znači, sistem je očigledno na naše oči
propao, raspao se, ne funkcioniše, potpuno je nezakonit i nelegalan i nelegitiman, ali je, kao i uvek u životu, samo slepa vera dovoljna da se nastavi sa kretanjem u propast. Znači, ista stvar i u Argentini, da se vratim na tvoje pitanje. Prelep grad, predivan narod, kad im se spusti nos, jer oni su gori od Beograđana, s tim da su oni Los Porteños, oni su ne znam šta, svi su oni, a nikad te prve večeri kad sam izašao sa društvom u izlazak prvi put, nisam upoznao toliko plemića, vojvoda, vojvodkinja, grofica, grofova, baruna i barunica, da bude malo, evo, hrvatski da progovorim za tvoje gledalce, da me razumeju, i ostalih, ili barunkinja, ako su oni prihvatili novi govor, jer je nepravilno, to je rodno neprihvatljivo da se kaže barunica, nego barunkinja, a sve je laž i prevara. I onda kad im kažeš, dajte, oladite malo, ne morate mene da lažete, onda oni se ispuhaju, ti njihovi baluni, naduveni, i onda postanu mnogo divni ljudi. Prijatni, jednostavni, veseli, pošteni stvarno, od poverenja, topli, kao kod nas, kad sretneš dobre ljude, isto je tako kod njih, isto je tako i u Meksiku uglavnom, kad se pređe ta rasna razlika i tako dalje. Mada u Argentini nije, su skoro svi beli iz Evrope, ovdje ima puno mešavina, mešanaca. Tako da, Buenos Aires je predivan, sam tamo upoznao Ustaše u jednom baru u Kordovi, kad sam bio gradu na tamo prema kordiljerima, i zašli smo u neki bar uveče i pili pivo stojeći onako bez veze. Jedan prijatelj iz Buenos Airesa, koji je iz tog grada, ali je tamo živo, ode nekoj drugoj grupi tamo da ih pozdravi, jer su oni njegovi tamo drugovi iz detinjstva, i onda se vrati i kaže mi, dođe ovamo, ima tu jedan dečko koji iz tvoje zemlje, i ja dođem, jer sam znao da on zna da sam ja iz Srbije. Kad se ispostavi da je bili smo vršnjaci tada, to je bilo 23 godine, 22, 23 godine, i on je odmah skočio, čim se otvorio usta i rekao mu da sam iz Srbije, bacio pivo, skočio da se bijemo. I onda nastala čitava tuča, izbacili, nazvali policiju, katastrofa, ali ništa na kraju nije bilo. Ali on je unuk Ustaše koji je došao u Argentinu, koji se oženio tamo nekom Argentinkom, rodio sina koji je rođen u Argentini, koji se isto oženio Argentinkom, koji je onda rodio tog sina, znači, s kojim sam se ja potukao, jer toliko je to krv zatrovana. On nikad nije bio u Hrvatskoj, jer ne smeju da se vrate, jer su svi bili, to je bilo 90. godine, 91. Znači, još je bila Jugoslavija, njegov deda, ne znam da li je bio živ, bio bi na spisku ratnih zločinaca, otac verovatno pripadnik te ustaške nacističke organizacije. I ovaj mali je bio toliko pun mržnje da on skočio odmah na mene da se tuče, nikad me nije video, ne zna ni ko sam, ni šta sam, ali samo to što sam, kad me pitao dakle sam, ja sam rekao iz Srbije, on je odmah skočio da se bije. Naravno, nije mogao da nadjača, ali to pokazuje tu krvožednost i sve to, da to se prenosi, neguje na toj drugoj strani, jer ja mislim da vrlo retko bi među Srbima našli nekog ko bi tako reagovao. Tako sam upoznao tamo divne Slovence, na primjer, koji su me vodili u neki njihov klub, jer tad nije puno dolazilo ljudi iz naših krajeva, i baš me počastovali. Nisi skoro bio. Ne, kažem ti, bio sam pre godinu i pol, možda dve. Pa tri, je vjerovatno drugačije sve. Tri mjeseca, bio sam pre Mileja, baš, ne, tad su već bili počeli kao one kampanje za izbor i sve ostalo. Ali on ih je upropastio, mislim, stvarno potpuni ludak. Ali eto, oni su glasali protiv ovih koji su bili na vlasti, pa su onda dobili njega. E sad, šta će biti? Zato je bitna, kažem, politika je najbitnija stvar. Pre njega je Argentina bila za BRICS. Da, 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 da. On je to otkazao, kancelovao, poništio članstvo, oni su bili primljeni. Na svoje strani tajma, pa znam da je onda njihov.
Da, pa naravno. Pa njemu daju ovde, kad dođe, ne ovde, nego u... Pa on je rekao svašta za predsjednika Meksika, mislim da nije hteo ni da dođe sada i da nije čak bio ni pozvan za novu predsjednicu koja je 1. oktobra preuzela dužnost, prva žena predsjednik, predsjednikovinja, predsjednikovičinja, ili šta bi Čini. već bilo, činkinja, Meksika, jevrejka inače, Razvoj srpskog jezika i pa novo. naravno, blago nama sa tim jezikom. Da. I ona, na primjer, nije pozvala ni kralja Španije, jer na inauguraciji predsjednika Perua, čini mi se, nije hteo da ustane kad je Defilovalo. prodefilovo, da bom ja, dok se setim kako se kaže, eto, kad su izneli mač koji je nosio Libertador, oslobodilac Latinske Amerike, on nije hteo da ustane. Što je bilo logično u smislu da to su sve bili njegove kolonije. Bile bi da je ostalo carstvo špansko, ali što si dolazio kad već to hoćeš, kao što kad je bio Aleksandar Karađorđević tu pozvan na dan Republike u Egiptu, u ambasadu Egipta u Beogradu, ja mu kažem, pa rekao, Aleksandar, ne možeš da ideš, pošalji izaslanika, ali ne možeš ti da ideš na dan Republike kad su ubili kralja, izgnali ga ili ga ubili, ne znam tačno šta je bilo, i da se to slavi i uspostavili republiku, a ovamo traži da se obnovi monarhija. Nema logike. Znači, što ideš tamo gde ti nije mesto. Tako da, ali Buenos Aires je predivan grad, prelep, nikad nije dosadno, toliko je pun kultura, oni su vrlo kreativan narod u toj strašnoj bedi u kojoj žive već 30 godina, jer i oni su nepokorni, njih drže Amerikanci još od onoga bandita muslimana koji se preobratio u katoličanstvo da bi mogao da bude predsednik Argentine, jer po njihovom zakonu tada mogao je da bude samo katolik, to jest papista, pa je on prešao u katoličanstvo i na kraju kad je umro, sahranjen je u muslimanskom groblju, znači bila je laž i prevara, ali to je pod tom njihovom šarijatu dozvoljeno, za veru i za Allaha sve može da se radi, da se laže, i on je to odradio, kao i Alija Izetbegović to je radio, i mnogi drugi. To je ta takija koja dozvoljava takve stvari, kao u jevrejstvu što postoji kol nidre, isto tako može da se laže i vara bez problema ako to služi njihovoj veri. Jedno kod nas, i mi lažemo i varamo i sve, ali nije prihvatljivo, to je nemoralno i to je greh. Mi ne kažemo da je to okej. Okay. Čak i ako koristi našoj veri, u našem moralnom sistemu, to je i dalje zločin, greh i neprihvatljivo. Onda je već počelo to neoliberalno, jer prve zemlje žrtve neoliberalnog sistema su bile Čile, Meksiko i Argentina, od ovih većih. Tako da Čile je dobio ovoga Pinočea, ovde je bio Salinas, predsednik Meksika, koji je rasturio, mada ja imam studente koji ga obožavaju, jer njihov deda je iz bede prešao u milione, možda milijarde pesosa bogatstva, jer su uspeli da se nakradu pod njim za vreme Salinasa i da postanu jedna od otmenih porodica koje su sad u eliti Meksika. Isto je bilo i u Argentini. Menem je tamo uveo da je 1 dolar, 1 pesos, 10 centavosa. Znači, skuplje je bio, to jest jedan pesos je bio 1 dolar 10 centi. Znači, trebalo je više para da se kupi jedan, znači, plate su im bile 100 dolara, 100 pesosa, a taksi je koštao 15 pesosa da se provezete par blokova u Buenos Airesu. To je bila katastrofa kakva je bila nezapamćena. Onda se to vuklo, dok nije 2000, to otprilike puklo, onda su nestale banke, onda je nestalo deviza, onda je počela inflacija, propast,
i evo dokle smo došli. Zato ja kažem, politika je suština. Ne može svi mudraci klasični. Kako si prošao sa tom politikom u Srbiji? Pa kad smo skupili tih potpisa preko 3000, onda su oni shvatili da ćemo da dođemo do tih famoznih 10.000 da registrujemo partiju. I onda su ubacili jednu ženu koja je ukrala potpise od ovih. Ja nisam bio tada u Srbiji, nego sam savjetovao šta da se radi odavde. A ti ljudi su bili uglavnom zaista divni, časni, pošteni, ali naivni i dobri. I poverovali su toj, da ne kažem šta je, i dali su i ključ kancelarije. Mi smo morali da platimo kancelarije. Znate, zakon je vrlo komplikovan i napravljen da ne može niko drugi da bude konkurencija. Oni su svi iz te političke klike i kaste koja je postoji danas u Srbiji, svi su sebi uspeli da naprave partije. Evo, pogledajte samo demokratske stranke, koliko se bandita izrodilo, svako je šef neke stranke. Otkud njima toliki potpisi da ih podržava, a očigledno je da ni njihova porodica neće da glasa za njih. E, kad smo mi skupili iz svih delova Srbije, kod mene je ostalo, jer su mnogi slali na Trstenik na moje ime, pa su oni davali u pošti, nisu znali ni adresu, pa su donosili moje mami ili mom bratu. I ja imam tih nekoliko stotina potpisa koji su stigli sa svih strana Srbije. Kad su slali meni, a nisu slali u Beograd. E onda je nestalo tih potpisa i bez toga sad sve treba iz početka. E onda je udario COVID, sva ona zaključavanja i tako dalje, onda je sve ovo beznađe. I sada skupiti 10 ljudi koji bi se usudili da se bave tim ogromnim poslom, da prikupljaju, treba vam 15.000 potpisa overenih kod notara da bi vam oni odbacili pola, da biste imali 10.000 ispravnih, da bi mogli da registrujete partiju. A onda opet morate da skupite 10.000 za svake izbore koji bi se raspisali. Sistem je tako napravljen da nema spasa. Ja zato pričam već decenijama, još od Miloševićevog doba, potreban je generalni štrajk i sveopšta narodna nepokornost. I tu je bitna ta razlika između nepokornosti i neposlušnosti. Oni kod nas stalno govore građanska neposlušnost. Semantički nepravilno, samim time podsvesno, mi znamo da je dete maloletno neposlušno, pa ima pravo otac ili majka da ga malo lupi po zadnjici, da ga dovede u poslušnost. Ako mi sebe kao slobodne, suverene građane Srbije pretvorimo u neposlušnu maloletnu decu koje nemaju pravo ni na svoju pravnu ličnost, mi onda automatski pristajemo na to da nas neko dovede u poslušnost pretnjama, prisilom, policijom, zastrašivanjima, svim ovim stvarima koje se dešavaju redovno. Ako mi shvatimo da smo mi građani punopravni, da smo mi suvereni i da mi imamo pravo na po ustavu i sadašnjem ovom, na građansku inicijativu koja podrazumeva to da se mi udružimo, da se ne pokorimo nelegalnim, nelegitimnim, protivzakonitim, veleizdajničkim, banditskim, lopovskim ubicama koji su uzurpirali vlast, mi imamo potpuno pravo i obavezu kao građani Srbije da to dovedemo u red. I zato se oni boje toga. Čak i ovi koji su kao slobodni kanali neće da me puste da pričam o tome, da objasnim ceo sistem da bi ljudi shvatili. I zato je vrlo teško, jer ne može se... Ne čujem te, isključio si mikrofon. Kad si već pomenuo slobodne kanale, reci mi kako vidiš tu medijsku sliku u Srbiji, osim dobro znamo da je ovo sve kao pod navodnicima Vučićevo, ali kako vidiš te slobodne, isto pod navodnicima slobodne kanale? Da, to je pod navodnicima Vučićevo zato što ništa nije Vučićevo. Vučić je tu samo slika, lik, sve je to američko. Bio bi neko sve drugi. To zapadno. Mislim, da šta god da mi upotrebili, kolektivni zapad, Amerika, Evropska unija, NATO, šta god, to je u rukama, upravlja se iz te pozadine, iz te duboke države, države u državi, za kulise, kako god ga mi zvali. Mi možemo to da nazovemo kako god hoćemo, ali sve je to nemoćno pred snagom naroda koji želi slobodu.
E zato je potrebno da se sve to uzme, da se dizgine zategnu i da onda ovi koji su ti zvaničnik gde se prima plata, gde se uplaćuje za penziju, da ima socijalno zdravstvo i sve ostalo, da oni taj malograđanski duh, naročito u Beogradu, da vi imate dovoljno da možete da se šepurite tamo, da izađete negde u neki kafeći, da se pravite kao ja radim na toj i toj televiziji, ja sam, ne znam, ja novinar toga i toga. U stvari su sve gola govna, kad moram tako da kažem, koji služe samo kao posljednji robovi, bedni, ali eto, potrebno je toj malograđanskoj sujeti da budu u tom sistemu i da se prave da su neko i nešto, a znaju da su nule, da su gnjide, da su gori od svih ovih na koje kukaju non stop kad su sami, kad misle da su sami, pa su onda hrabri u tom malom društvu kad počnu da kritikuju oni Vučića i vlasti i tako dalje. Jer oni ga svi mrze, preziru, što se kaže, sve mu proklinju od kolevke pa do groba, ali podvuku rep zbog te platice, zbog te penzijice, zbog tog nekog lažnog sjaja u prestonici i tako dalje. Za slobodne kanale moram da kažem drugu stvar. Njima je jako teško. Ti ljudi su, ne pričamo onim besmislenim koji mlate svakakve gluposti, nego pričamo tih možda desetak koji zaista nešto pokušavaju da urade. Za mene su najbolji, dva su iz Beograda, Tajin, TV Tajin i Balkanska oštrica, ali to je, znate kako je teško tim ljudima, sami su potpuno bez podrške finansijske, niko se ne usuđuje, bez ikakvog razloga, niko se ne usuđuje, naša dijaspora neće da pomogne, ta vajna dijaspora koja je kao organizovana, ima toliko organizacije, svega, niko neće da zaista pomogne tim ljudima da nešto urade, da imaju neku sigurnost, ali oni pokušavaju. I ima nekoliko tako u malim gradovima, ima onaj profa iz Niša, ima ovaj dečko iz TV Balkan i sad ne mogu da setim sa severa gore, iz Subotice, čini mi se. Nije ni bitno, nekoliko ih ima koji zaista pokušavaju nešto. Ali mnogi od njih moraju zbog opstanka, zbog tog, dva su razloga. Jedan je, što kažem, što sam ja govorio stalno u Vašingtonu, ima dva razloga za nešto. Ja uvek pokažem tri i onda ovi polude, ovi tvoji gledaoci, dragi gledatelji. Ja kažem, ima dva razloga zašto se nešto dešava. Jedan je to što je cenzura ogromna na YouTube-u, tako da oni moraju da se autocenzurišu, da ne bi im zabranili kanal ili skinuli emisiju i tako dalje. Tako da mora da se vodi računa. Ja nisam poznat po tome, ali se trudim da njima ne ugrozim kanal, jer želim da im pomognem ako ja dajem intervju, kao i tebi. Pa to ograničava slobodu izražavanja. A druga stvar je to zastrašivanje. I lokalno, i treća stvar, evo, setio sam se šta sam hteo da kažem, je to da pošto se živi od tih ili pridodaje se novčano to što se zarađuje od tih reklama ili kako već to funkcioniše, ja nemam pojma tačno kako to funkcioniše, iako je to vrlo malo i nisko u Srbiji, te platili, i to je bolje nego ništa, onda oni moraju da privuku ljude, da intervjušu ljude koji pričaju sve i svašta. Što je opet sloboda izražavanja i tako dalje, svako ima pravo da kaže, pa ko hoće da ga sluša, neka ga sluša. Od ljudi koji pričaju o ljudima gušterima, do ovih koji veruju u astrologiju, u zvezde, u tajne službe i tako dalje. Bez ikakvih dokaza, bez ikakvih konkretnih činjenica, bez Dobro, pozivanja na istoriju, na izvore. službe, pa dosta njih ima priča da je dosta njih su službe osnovane. To postoji, naravno, to postoji i ta priča, ali ja sam od onih koji smatraju da treba svaku priliku iskoristiti da se kaže nešto, pa valjda će neko da čuje, a još slađe je kada ih ubodeš njihovim nožem, njihovim oružjem, kad ih malo potučeš. Ti si gostovao na većini tih
Reci mi šta je, to sam te pitao danas u ofu, što kaže. Kako vidiš ti sada, prvo mi reci šta misliš, kakav je uticaj tih kanala, jer tu su hiljade i hiljade pregleda, stotine hiljada pregleda na različite priče, da ne kažem narative, koje su protiv vlasti, a kažu da iza takvih kanala stoje službe. I to je jedno pitanje, kakav je uticaj, i drugo, kako tumačiš to da su recimo Slavija Info napali sada ovi vodeći mediji štampani, i danas sam vidio Novosti, Alo i šta znam te, Da. vidi su Da, napali tog nekog dečka koji to vodi, ja sad ne znam, sad čujem razne priče čiji je on, ja sam i njemu pisao da se javi, da mi kaže, ali mi interesuje zašto je to sada taj kanal toliko bitan da ga tako velike zveri napadaju? Eto, to me interesuje. Uticaj svih tih kanala je veliki, ali nije na ljudsku svest, na ljudsko razmišljanje, ali je prilično negativan u suštini. Kad se pogleda, jer svi, većina njih, većina programa, većina intervjua, većina ljudi koji gostuju, sve se svodi na kukanje, kmekanje i kmrkanje, na opisivanje stanja, na još napadanje u još veću depresiju kada se tako, mnogi od govornika, od gostiju su vrlo rečiti, obrazovani ljudi koji imaju moć da ubede svojim govorom, i onda kada dođe neko takav koji samo priča o tome, to je nemoguće, nema od toga ništa, to je sve propalo, mi smo potpuno gotovi, on drži sve, svi se plaše, i onda to kad slušate non stop, stotine hiljada ljudi to gleda, samo potvrđuje ono što podsvesno možda i misli, i onda neće da se uključi ni u šta, jer nema smisla. Velika greška svih tih kanala, ja sam svima govorio, i u tome što ne pozivaju ljude koji imaju neko rešenje, koji nude nešto. Evo, ja sam im rekao, ja imam program na osnovu mog iskustva životnog, na osnovu mog školovanja, jer je meni doktorat, magistratura, sve to je u vezi sa državnom upravom, sa državništvom, sa strategijom državnom, na 100 godina, na 50 godina, tako dalje. To je moje, to predajem na univerzitetu, država i ekonomija, državna strategija, mnoge druge predmete koji su suštinski za opstanak. Ne pričam sada Srbije, Hrvatske, Kine ili bilo koga, nego svakog društva koje se uredilo u okviru određenih granica koje su međunarodno priznate, jer preko te granice je neka druga država. Neki drugi pasoš, neka druga pravila, neki drugi jezik, nekom drugom se plaća porez, neka druga policija te hapsi. Znači, mi si još uvek, bez obzira što ima ljudi tu koji i kod tebe pričaju da nema Srbija državnost, nema suverenost, nema granice i tako dalje. Izrael nema granice, pa vidite šta radi. Nije to razlog kad nema definisane granice. Izrael nema, 90% njegove granice nisu definisane, ne znam matematiku, ali jedino je granica sa Egiptom definisana. Sve drugo nije. Pa postoji, pa možda radi šta hoće. Nije stvar, znači, u tome, to su sve patetični izgovori da se još više to stanje u svesti ljudi pogorša, da bismo postali još patetičniji i deprimirani. Treba naći ljude koji imaju neko rešenje, pa dati njima priliku, pa pozivati ljude da se udruže, da naprave političku stranku, jer samo tako može, ne može pokret, ne može moje privatno mišljenje, ko sam ja, Višeslav Simić, da dođem sa ulice i kažem, evo ja sad nudim da ja rekonstruišem, ne znam, ja Srbiju ili Kinu ili Kanadu ili bilo šta. Ja sam za to da se u Kanadi, u Kine, da je kraljevina, nego da bude republika, pa koga briga. Nego, ali kada se suvereni građani udruže u političku stranku, onda ona ima legitimno pravo da kao izraz političke volje suverenih građana utiče na to kako će da ta država funkcioniše, to jest da dođe na vlast i da je preuredi po sopstvenim viđenjima, zato što ima legitimnu i zakonsku osnovu za to. E, to nama fali u tim kanalima. To je ta negativna strana, iako oni imaju veliki uticaj na ljude, ali negativni, po mojom mišljenju. Jer slušati nekoga, a mi svi bežimo, budimo realni. Koliko od nas, kada vidi nekoga kad vam dolazi,
ili kad vidite da vam dolazi u goste neko za koga znate da će samo da kuka i da kmeči i da priča o tome kako je život težak i kako je on žrtva i kako njega sve boli i kako nema para i kako su svi protiv njega i da ne znam ja i ovo i ono i mrze ga i da je debeo ili debela i da je ne znam ja šta. Svi bežimo od takvih ljudi. To su ti oni, kako ih zovu mladi, emotivni vampiri, energetski vampiri koji te iscrpe i ono, ne znaš, posle da ćeš glavom da biješ u zid samo dok ne padneš u nesvest, jer to nije normalno da se tako živi, da tome se čezne. Ali mi imamo tu patološku, mazohističku crtu danas da mi idemo iz dana u dan. Ja otvorim svaki od tih programa ujutru dok se spremam i tako dalje, da vidim, da čujem i svi samo počnu. On je uradio ovo, Vučić ono, oni ovamo, oni tamo, Amerikanci namo. Pa čekaj, a šta smo mi uradili? Šta ćemo mi da uradimo? Zašto se mi ne udružimo? I mi valjda imamo, ne valjda imamo, nego mi imamo ne samo pravo, nego i obavezu da se suprotstavimo zlu, da preuradimo državu čiji smo mi vlasnici u nešto što će biti korisno za nas, a ne da dozvolimo i da saučestvujemo u tome da je država Srbija postala i oruđe i oružje protiv nas samih i da mi za to plaćamo. E, to je ta suštinska razlika, to jest ono što zašto kažem da su oni negativni. Ali mi opet ih imamo. Ja sam pokušavao da nađem neke tamo po ovim drugim takozvanim narodima i nacijama koje su oko nas. Nema ničega. Imate neke Hrvate koji tamo isto tako kmeče i kmrče i opet su im sve Srbi krivi i ne znam ni ja šta, još su gori od naših. I onda veličaju neke stvari koje ja mislim da niko normalan ne bi mogao, ustaštvo i Pavelića i ne znam tamo i crkvu koja je katastrofa, da ne pričam, ja evo kao Srbin pravoslavac, ja sam prvi i vrlo sam poznat po tome da smatram da je ova banda koja je tamo u takozvanoj toj crkvi jedna od najgorih stvari koja se nama sručila na glavu u posljednjih 1000 godina. Da to sve treba razjuriti, to se treba povešati za nogu dok se ne pokaju i onda ih naterati sve u isposnice, u kamenu da žive u kleti nekoj i to u onoj mlčalnici da ne smeju ni da kukaju, da im se ni to ne dozvoli. Jer nema gorih jeretika, prvo što su bacili anatemu na pravoslavlje i odrekli se crkve i Hristosa. Evo vam prva nedelja posta, patrijarh je bacio anatemu na pravoslavlje, na sve pravoslavne, i druga anatema mu je bila na one koji pogrešno uče da je crkva telo Hristovo na zemlji. Znači, on je poništio crkvu, a i dalje ide okolo i priča, maše onim, kako se zove, kandilom ili kako se već zove ono čudo s kojim maše okolo i nosi one haljine od zlata i krune i tako dalje i ljube ga u ruku i svi mu viču vaša svetosti, a on ih prokleo. Bacio anatemu na njih i rekao da crkva ne postoji. Jer Sad je šta je pro... crkva ako nije telo Hristovo na zemlji? I Danas je bio u Kanadi. Ali dobro, ajde da se vratimo na da kraju. se vratimo, da, ali ovo je neophodno da bi se razumelo, jer to eto, na primjer, slobodni kanal je, niko nije doveo nikoga da priča o tome. Da vidimo zašto ovi koji se tako nazivaju sebe velikim pravoslavnim filozofima, duhovnjacima i tako dalje, zašto se ne oglase da kažu čekajte bre, pa taj čovjek uopšte je antihrist, sotona, bogoborac, sramota, bruka, prevarant, prevrtljivac, da su oni lopovi, da su pokrali sve pare iz Amerike, iz Kanade, iz Australije, da su rasturili raskućili sve što su Srbi skućili. Gde su nam ti ljudi? De? E, zato bi trebalo služiti slobodni kanali, kao što je tvoj. Nego ništa, ajde da pričamo o tome šta je Vučić danas jeo i koliko je platio, koliko košta njegova leva nogavica na pantalonama, koliko desna patika i tako dalje. Znači, to su malograđanske teme koje su za sitne duše. E, sada da se za ovoga Ljubu Stefanović, mislim da se zove, preziva, čini mi se sa TV Slavije ili Kanal Slavije ili kako već. Ja sam dao nekoliko puta, nije me zvao, ja mislim možda već 5 godina iz nekog razloga, možda mu nisam dobar, dovoljan, pametan, ne znam, ja nije ni bitno, ne kažem ovo iz sujete, ja ga jako, veoma cenim njegov rad dosadašnji, jer je ipak dao priliku da se pojave u javnosti, da se oglase, da se čuju, da iznesu se razne stvari, da to urade ljudi koji su prilično
poznati, školovani, pametni, iskusni, čak je dao priliku i ljudima iz takozvane opozicije, lažne, veleizdajnicima, uništiteljima naše države, počevši sa ovim posljednjim gostom koga sam video, onim bivšim generalom i bivšim, ne znam šta je sve bio, možda je bio kandidat za predsjednika Srbije ili tako nešto, on je Ponoš, koji je saučestvovao u uništenju sopstvenog naroda i svoje države i naročito vojske u onoj drugoj bandi koja je bila pre ove bandi, koja je smenila onu prethodnu bandu. Jer mi već 100 godina imamo uglavnom samo bande koje su nelegitimne od recimo 41. godine, od napada, rušenja ustavnog poretka, okupacije. Mi nikad nismo povratili zakonitost i legitimnost u naš narod i u našu državu. I svi koji su od onda bili s blagim pokušajem, mrljavim, mlitavim i nikakvim Koštunice, koji se povukao kao kukavica, nije se borio, ako se već guzio tu da bude, trebalo je da se bori za to. Mi imamo to stanje nelegitimnosti i nezakonitosti, naročito u posljednjih 4 godine, koliko već ima, sad će biti 5. Ipak je taj Ljuba doveo te ljude koji su o tome svemu pričali. Vrlo dobro pitanje je postavljao. Meni se jedino ne sviđa što prekida gosta kad se ne slaže s njim i onda insistira na njegovoj viziji. To je. Moje lično mišljenje na osnovu onoga što sam video je da on ide na tu stranu koju ja nazivam komunističko-totalitarna, prosrpska, kvazi-prosrpska, kvazi-suverenistička struja. Znači, oni koji su bili u ovome sistemu, onom ranijem, Titovom, i njihovi potomci, njihovi naslednici, šta god da su, koji guraju tu priču o tome da ipak Srbija treba da bude, pošto smo... Ali zašto je on sad odjednom bitan da ga tako tiražne novine napadaju? Nije on jedini sa tim nekim protiv antistavovima u tom medijskom svetu? Znaš zašto? Zato, pažljivo sam pročitao ove članke danas. Da. Jedan je bar današnji, nisam gledao drugi koji datum, ali mislim da su svi, jer je to organizovano, to se vidi da je naređeno udri sad po ovome čoveku, jer on se usudio da kroz svoju emisiju, da u svoju emisiju dovede tog Ponoša, koji je veoma jasno, precizno, vrlo školovano i vrlo iskusno, jer on je bio general i on zna čemu priča. Predočio kako je uništena vojska Srbije, na šta smo se mi sveli, da je tu samo par hiljada vojnika koji ne bi mogli ni da jedan dan ostanu živi i na okupu, jer nemamo sve ono što ide uz vojsku, što bi trebalo da ih održava, od municije i oružja do gde će da idu u WC kad negde odu dalje od kasarne i šta će da jedu, gde će da spavaju i tako dalje. I što je najgora stvar od svega što je on učinio, jer oni ne mogu Ponoša da napadaju. Mislim, napadaju ga, ali to nije bitno. Ljubu napadaju zato što je on možda počeo da otvara oči onom delu javnosti koja veruje da preko onog Vulina, Dačića i te bande komunističke, Srbija je na strani Rusije, uz to i Vučić kao takozvani predsjednik, lažnjak, i radi na zapadu, krijući se, pretvarajući se da je za zapad, a u stvari radi za Rusiju. A ovaj čovek je za svoj račun, za račun svoje ideologije, svoje partije, svoje te grupe, koja je potpuno natovska, koja je potpuno veleizdajnička, još gore od ove Vučićeve, objasnio narodu u toj emisiji vrlo dobro da je to sve laž i prevara. Ne samo da smo razoružali Srbiju, da smo uništili vojsku, da smo ekonomski uništeni, da nemamo ništa, da smo zaduženi, da smo postali robovi potpuni, dužnički, da je sve rasprodato, da gubimo teritorije. Ne vidim ja razlog za ovo, zato njegov stav. Nego meni ovo izgleda kao da i za te male priče postoji neka veća priča. A naravno, ovo je veća priča, jer je to prvi put da je neko objasnio koje je iz tih velikih, jer ovi drugi pričaju Vučiću sve i svašta, ali su potpuno nebitni. Kao ja.
Mogu da pričam, ja objasnim sve tačno, ali kakvu moć ja imam? Nikakvu. Ja sam nula, potpuna u srpskom društvu. Ali Ponoš je snaga koja ima čitavu armiju oko sebe tih veleizdajnika, samo druga grupa, druga banda, koja može da pokrene i koja će da rasturi tu laž i prevaru da je ova banda proruska. I da će da se skine maska sa tog izdajničkog lica i da će svi da vide, pa čekaj, car je go. Nema te ruske šubare na njegovoj glavi, nego je natovska ona kukasti krst. Sve nas je prodao. Ne može više da se laže. Čak su i ovi uzeli. A mi znamo da, ko ima malo pameti, zna da želi još gore nego od toga. E tu je ta Ljubina krivica što je omogućio, dao je platformu, jer njegov kanal ne gledaju natovci, ne gledaju njegov Ljubin kanal Slaviju, ne gledaju oni koji gledaju tamo gde ovaj ide redovno, N1 i ove NATO televizije i Ustaške televizije i tako dalje, nego na Slaviju idu projugoslovenski, pro totalitarističko, komunističko, sovjeti, stari oni ljudi koji su još uvek misle da je Tito bio dobra stvar, koji još uvek misle da Jugoslavija je bila dobra, koji još uvek neće da otvore oči na sve što je rađeno u vreme onom pre pada Miloševića, koji još uvek misle da je Milošević dobar i koji još uvek vide u toj koaliciji Vučića, Dačića i ovih drugih Julovaca i tako dalje, kao neko ko prcanje i pokušaj da mi budemo sa Rusima. A pod Rusima oni podrazumevaju onu sovjetsku, komunističku, totalitarističku elitu koja je utamanila ne samo Ruse, nego i Srbe i mnoge druge narode, ali nas interesuje samo ova dva. To je ta glavna krivica, po mome mišljenju. Dobro, Simo, hvala na ovom večerašnjem govoru tvom i razgovoru i vidimo se u budućnosti, što kaže. Daj Možda Bože, u daj. Buenos Airesu. Da, daj Bože, bilo bi lepo.